Juče sam imala priliku da razgovaram sa komšinicama koje žive u istom selu, takođe imaju bašte, ali njihove bašte se razlikuju od moje, zato što su njihove bašte zemljane. Zapravo, one su prvo zaorale baštu, onda su je isfrezale, posejale i nakon kiše njihova bašta pretvorila se u beton. Ja znam da je vama poznata ta situacija, ja sam bila u zemljanoj bašti i znam šta znači da nakon frezane bašte padne kiša. Tada su pričale o tome da jednostavno ne znaju kako da spašavaju tu situaciju. Krompir ne može da probije, ne mogu da probiju ni druge kulture, a njima je prerano ili gotovo nemoguće da okopavaju. Kompletna bašta pretvorila se u beton. Tada su se okrenule ka meni i rekle su da ti Biljana nemaš taj problem. Kod tebe biljke s lakoćom niču. Ova epizoda se ne bavi time zašto one ne rade kao ja, zato što ljudi imaju neke svoje tradicije u uzgoju i ja se sad neću baviti time. Ova epizoda se bavi time da ne samo što moje biljke niču s lakoćom, moja bašta se razlikuje od njihove zato što je trenutno puna hrane. U ovoj epizodi ću vam govoriti o tome kako da postignete jedan kontinuitet berbe u svojoj bašti, jer jedna ovakva bašta treba da vas hrani od aprila ove godine do aprila naredne godine. Pa vas ujedno vodim i u berbu i pojasnit ću vam kako se odvija program koji će vas dovesti do ovakve jedne bašte. Navešću vam sada još jednu razliku. Nije moja bašta trenutno puna hrane. Ona je puna lekovitih biljaka. Zapravo podsjetit ću vas ili ću ponoviti za sve vas koji prvi put slušate priču o zimskoj hrani. Sve ono što se planira u okviru julskog rasadnika koji vas vodi do zimske bašte, sve ono što se planira u okviru takođe majskog rasadnika koji je sasvim deo zimske bašte, jesu kulture koje kod niskih temperatura postaju zdravlje lično. Zapravo, kod njih se povećava koncentracija sulforafana. Sulforafan je antikancerogena supstanca koju možete da kupite i u apotekama u obliku nekog praha. Ali vidite, u mojoj bašti nalazi se u samim biljkama. Pre nego što vam objasnim korake koji će vas dovesti do jedne ovakve bašte koja vas hrani tokom čitave godine, povešću vas u berbu. Ali takođe želim da vas podsjetim da imamo jako mnogo snimljenih zimskih berbi na našem kanalu. Zapravo, čudesno je da i ispod snega možete da berete svežu hranu. Sada smo već sredinom aprila, moja zimska bašta se povezuje sa ranoprolećnom zonom i sada ćete vidjeti da ću napuniti pune korpe sveže hrane koja je takođe i lekovita. Bašta je trenutno puna salata i prva kultura koju ćemo brati jesu salate. A zapravo šta je kod salata ključno? Ključno je to što u bašti imam kontinuitet setve i kontinuitet berbe. Zapravo ova salata koju ću sada ubrati je salata iz zimske zone, ali u decembru smo posejali novu salatu. Ta salata je sad već ubačena u baštu. Kada oberem salate iz zimske zone, mene će sačekati novi turnus salate, a to je decembarska sadnica. Ako se setite, mi smo i u februaru ponovo sejali salate na otvorenom polju. To će biti treći turnus salata. Takođe, sejali smo salate i u direktnoj setvi u martu. To će biti četvrti turnus salata. Zapravo, šta je ovde ključno? U kontinuitetu tokom godine ja berem salate iz moje bašte. To je ono o čemu govorim. Bašta treba da vas hrani od aprila do aprila. U kontinuitetu gotovo svaka kultura može da bude u setvi i u berbi. Ovo su zimske salate koje uveliko berem. Brala sam ih tokom zime i sada ću završiti berbu do početka maja. Ovo su sadnice iz februarskog rasadnika, to je treći turnus salata koji je uveliko presađujem. Ovo je četvrti turnus direktno posejan od 1. marta u gnezda i uskoro ću ga presađivati. Ovo je drugi turnus salate, decembarska setva, ovo su decembarske sadnice koje će naslediti po berbi odmah zimsku sadnju. Kao što vidite, imat ću danas obilnu berbu salata, ali moram da kažem da mi je jako drago da puno ljudi prati kanal, puno ljudi jeste na edukativnoj platformi Trag biljke i primenjujete svi zajedno ova stečena znanja, tako da verujem da danas, odnosno usred aprila, većina vas ima berbe u svojoj bašti. Ako se sećate, u julskom rasadniku seli smo puno radiča, tako da je bašta puna radiča i danas ćemo ih brati. A danas ćemo ubrati i crni i beli luk za mladu berbu.
Ako se sećate, zimska bašta bila je puna blitve. Ova blitva će me hraniti do maja meseca. Kada počinje da hrani nova, ova će procvetati, ostavit ću nekoliko materinskih biljaka da ostavi seme, sve ostalo ide u tekuće biljno đubrivo ili na dogradnju. I to je taj kontinuitet berbe blitve u bašti. Usred aprila imam i obilnu berbu spanaća. Ovo je spanać iz ozime setve. Kada oberem ovaj spanać, dospeva za berbu spanać iz brzog uzgoja. Ovaj spanać posajan u setvenim komorama u okviru sistema za brzi uzgoj 1. marta i kao što vidite, kada oberem ozimi, dospeva za berbu upravo ovaj spanać, a iza njega imamo posajan i trajni spanać. Samo da vas podsjetim šta je to trajni spanać. U pitanju je jedna vrsta blitve koja se bere kao mlada tokom čitave godine i onda imate cele sezone berbu mladog spanaća. Nalazim se ovde gde je upravo direktno posajan trajni spanać. Bašta je puna kupusarica. Zadržat ću se prvo kod lisnatih keljova. Da li ste znali da listovi svih kupusarica, posebno lisnatih keljova, mogu da se beru i onda kada vam biljke procvetaju? Ali sada ću se kratko zadržati kod kupusarica, da vidimo zašto je važno da posadite puno kupusarica i koja je njihova uloga u bašti bez obzira što su one procvetale. U bašti još uvek imam glavice kupusa koje nisam ubrala, a kupus se uglavičio tokom zimske zone. Dakle, preko zime je formirao glavice, ali imam i veliki broj kupusarica koje su procvetale. Sada želim da vam ukažem na vrednost upravo ovih kupusarica koje su procvetale. Njihova uloga jeste da nahrane vas, da nahrane vaše biljke, da zaštite vaše biljke, da privuku oprašivače, imaju fantastičnu ulogu u pripremi kozmetike. Zapravo daću vam recept za masku od procvetalih kupusarica, odnosno od ovih cvetnih stapki za bolji ten. Kao što možete da vidite, moja bašta je puna procvetalih kupusarica. Objasnit ću vam i zašto im se radujem. Pre svega, njihove cvetne stapke su prava esencija lekovitih vrednosti. Da li ste znali da cvetne stapke kupusarica imaju kalcijum, kalijum, magnezijum, fosfor, silicijum, sumpor, gvožđe i ono što je najvažnije, najveću koncentraciju sulforafana. Zapravo, time što jedete cvetne stapke utičete na svoje zdravlje lično i to pozitivno. Zapravo, ne znam da li se više radujem glavici kupusa ili njegovom cvetu. Ovo govorim upravo zbog baštovana koji su mi se obraćali ovih dana i rekli su gde sam sada pogrešio ili pogrešila zato što mi je veliki broj kupusarica procveta u bašti iz zimske zone. Zapravo nisam pojela ni jednu glavicu kupusa. Imate plodove. Ja želim da vam ukažem da je sve to u vašoj bašti možda vredniji plod nego glavica kupusa. Zapravo ove kupusarice imaju prvo ulogu da nahrane vas. Možete da režete cvetne stapke, vidjet ćete kako ću ih ja sada obrati i da ih koristite na različite načine. Zatim, mogu da nahrane vaše biljke jer su fantastično tekuće biljno đubrivo za vaše biljke. Zatim privlače oprašivače. Pogledajte kako imaju fantastičan žuti cvet koji privlači oprašivače u baštu. Onda štite vaše biljke zato što na sebe privlače lisnu vaš, buhače i stenice. Na taj način vaša bašta je zaštićena. Ali ono što je najvažnije od svega, možete fantastično da se negujete jer postoji maska koja se pravi upravo od cvetnih stapki koja može da poboljša vaš ten, pa se na taj način spremite i za letnju sezonu. Masku pravite na sledeći način. 5 ovih cvetnih stapki ćete iseckati i staviti u blender, dodate još 100 ml vode, 1 kašiku meda i dobili ste masku koju stavite na lice, držite 20 minuta i možete da je ponavljate jednom nedeljno. Ona svakako radi na poboljšanju vašeg tena. Jako lepo zvuči da se negujete kozmetikom koju ujedno možete i da jedete. Potpuno ista upotreba i sastav je cvetnih drški, repe i rotkve, bilo da je crna ili bela. U bašti još imam peršun koji ako redovno režete možete da berete pa i čitave sezone. Isti je slučaj i sa celerom listašem. Ako i vi želite da berete pune korpe sveže hrane
krene usred aprila iz svoje bašte, odnosno ako želite da postignete jednu baštu koja će u kontinuitetu da vas hrani od aprila do aprila, potrebno je da ispratite sledeće korake. Prvi korak jeste da je vaša bašta u no-dig sistemu, pa se automatski vraćam na početak one priče, onog razgovora sa mojim komšinicama koje uzgajaju u istoj klimatskoj zoni. U njihovim baštama na otvorenom polju trenutno nema hrane. Drugi korak je da pratite kalendare, odnosno signale za setvu i sadnju koje dajem u kalendarima. Kalendari koje sam malo pre spomenula deo su mog autorskog rada. Zapravo ja sam autor edukativnog programa na platformi motivacionog biobaštovanstva. A motivaciono biobaštovanstvo jeste nova oblast u baštovanstvu na kojoj radim već 7 godina i upravo ti kalendari se nalaze na edukativnoj platformi Trag biljke u okviru čitaonice. S obzirom da je naša platforma već uveliko puna, kao što znate imamo listu čekanja koja se puni sada za jun, mi vrlo često kroz epizode izbacujemo naše kalendare za sve vas koji nemate priliku da uđete na platformu. Tako da ako želite da se upoznate sa kalendarima, potrebno je da pratite epizode kao što je šta sejemo u decembru, šta sejemo u januaru, tako da u okviru tih epizoda uvek izbacujemo i tematske kalendare. Takođe, uskoro se sprema jedna vrlo zanimljiva brošura, u pitanju je kozmetika iz vlastite bašte, koja će pored tih recepata imati kalendare za čitavu godinu, za čitavu klimatsku zonu, pritom uz samu brošuru i jedno kratko predavanje koje će vas voditi kroz program kako da zasnujete baštu da biste imali vlastitu kozmetiku. Ali sada je ključ tih kalendara upravo u rasadnicima. Da biste imali ovakvu berbu danas, usred aprila, kao što je ja imam, jako je važno da obratite pažnju na 2 rasadnika. U pitanju su majski i julski rasadnik. Oni vas obezbeđuju zimskom hranom, a nakon toga ta hrana vas hrani do sredine aprila. U okviru tih kalendara nalaze se i rasadnici. Na samom programu imamo 7 ključnih rasadnika. Prvi je decembarski, nakon toga januarski, februarski rasadnik. Nakon toga imamo u martu setvu na otvorenom polju, takođe jedan mali rasadnik, aprilski rasadnik, ali svi ti rasadnici vas zapravo vode do letnje bašte. Tu oni se završavaju sa letnjom baštom. Ono što će vas voditi do jedne kontinuirane berbe u zimskom periodu jesu majski i julski rasadnik. Njih nemojte da preskočite. Zapravo, ako i preskočite ove prethodne rasadnike, nekako možete da obezbedite sadnice za kompletnu baštu. Ali majski i julski rasadnik su vrlo specifični za naš program i oni vas direktno vode u zimsku baštu. A koja je prednost ovih rasadnika? Možete u bilo koje doba sezone da postavite svoju baštu. Zapravo, ako mislite da ste zakasnili, niste. Jer mi kroz program imamo stalno nove rasadnike, stalno mogućnost na popravne ispite kako biste u svako doba sezone mogli da postavite svoju baštu. Osim što naši kalendari daju signale za rasadnike, oni daju signale za setvu u turnusima. Malo pre sam vam pričala o turnusima salate u bašti. Tako imamo jako mnogo turnusa u bašti i turnusi kupusarice. Evo recimo, sada se ubacuju kupusarice koje će dospeti za berbu onda kada ove zimske kupusarice napuste baštu. Sledeće što je jako važno u kalendarima jeste signal za raniju setvu. Pogledajte, nalazim se ispred jednog modela za brzi uzgoj. Kao što možete da vidite, mladi luk već dospeva za berbu. Dakle, kada oberem jedan luk iz ozime sadnje, mladi luk dospeva za berbu. I na tom mestu, upravo na ovoj tački gde se nalazi sistem za brzi uzgoj, susreću se april prošle godine i april ove godine. Ovo je mesto gde se povezuje kompletan sistem sadnje po ovom programu.